nešto za Nenada. Samo da bi on se uzeo. Neko uzme bre, ko će ti đavov, meni ne treba. Meni, ja, toliko je dobar i pažljiv i nemam reči da ti kažem da ja, kad sam videla kakav je Nenad čovek, banka jedna mi ne treba njegova. Banka jedna. Gde može tebe da radi? Nenade, dođi, Nenade, dođi, Nenade, gde si, kad će dođi, oni ne može da se dogovore, pre su pričali da mi iskoristavamo Zoru zbog para. Sad, razumeš? Ma jo, bre, ja znam šta je tu. Nenad je u toj porodici svojoj gde je bio samo radio. Kod njih je, čim otvoriš oči, samo posao, ceo Božji dan. Ustaje ujutru u 5:30, u 6 je već tamo na, gde ga pošalju na koje gradilište. On je sposoban da organizuje, zove ovog, ti to, ti ovo, ti ono, obilazi, pomaže tamo, radi i on. Vraća se kući uveče u 7:30, kupanje i u krevet. Sutra novi dan isti. Kad je došao kod nas, on je osetio harmoniju, da nije da se ne radi po ceo dan kao crnci. Svi razumeš i, da, i zbog toga mu se sviđa takav život. Kakvi? Kakve sekte, kakvi kurci palci. Ne. A što je bio 5 puta? Niti je planirao. Ma možda laže, bro, mnogo laže. Za gluposti slaže. I onda mu čovek i kad treba, ne možda mu veruješ. Či ide na poligraf za tendere. Na poligraf se ide za ubistva. Možda je išao, znaš kada? Kad je švercovao cigare. Pa on je jedini švercer. I jebaga koliko ljudi žive na prevare i na... I na ovo. Na mućke. Da je sposoban za to, jeste. I onda ispada prevarant. Razumeš? Možda je bio prevarant, mene neće da prevari nikad u životu. Niti on nešto tražio, niti je nešto planirao od nekog novca, niti on zna da li će uopšte i koliko će novca ovde da zaradi. Njemu je bilo bitno samo da se plaća alimentacija, da ga ne zadužuju na sudu za to. Ništa drugo. A koliko puta je rekao, kad je bio kod nas kući, jao, ja ne mogu ovako da ne radim ništa, ja ne mogu ovako, meni fali. Ma šta radiš, bre? Ništa. Hoće čovek da radi. Ja mu kažem, pa radi, hoće, ti mu ne daš da radi. Jesi ga stopirala da ne ide da radi? Gde god ode, Nenade, za koliko dolaziš, dokle si stigao, jer si na kasi, kad završavaš, ajde, si platio, dolazi. Da bude sa tobom. Jer tako bilo? Ne. Nemoj da napadaš onda čoveka ni krivog ni dužnog. Ajde bre, beži bre. Sekte. On išao sa mnom u crkve, molio molitvu, čitao sveštenik i onaj, kako se zove, iz manastira. Pa isto sveštenik. Prvo meni, pa njemu, za tvoje zdravlje kad si bila u bolnicu. Puna oči su zadržio volko debelu sveću. Hajde bre, beži bre, šta napraviš od čoveka ovo? Nemoj da sam te čula i videla reč jednu lošu da si mu rekla. Reč jednu, nek pričaju šta hoće, jedu govna svi. Kakav Ivan, debela svinja ona. Neka gleda sebi i svoju porodicu, dobio dete sad, nek si čuva dete, nek se mani tebi i Nenada. On zeledeo. Kad je Aca rekao, ne znam šta da vam kažem, u Niš, u bolnicu. Kad je video prazan krevet, to ja nisam ni videla. Što je njemu palo na pamet? Tijana mi pričala, bre. Tijana i on su stajali i čekali lift da te dovedu iz sale. Ja sam bila dole.
primila sam i ova lekove. Da te odvoje. Ne, Zola je za tebe, pička i materina. Zolu, vati Zolu. On bi išao se drogira dok si bila u bolnicu, ne bi ni znali nigde, ne bi se javljao na telefon da mu javimo da si u bolnicu. Pička mu materina. Teško bi bilo meni. Siniša ne može. Gde bi išla, kad bi stigla? Ti ne znaš šta je bilo. Bolnica, kuća, bolnica, kuća. Ispred bolnice se sedi, spavaš na stolici. Čim dođeš kući, nešto se desi, vraćaj se odmah u bolnicu. Da nije bio on. I ovde u Beograd, niti znam nešto, niti ništa. Jedarec sam otišao u urgentni centar drugi dan, drugi put nisam znala da odem sama. A kad ja sam rekao... Nisam znala da odem sama. Kad ja sam rekao to što si rekla? Kad si, ono, kad je moralo odmah da se ulazi u salu. Šta je rekao, ne znam. Da. A što ne zna? Pa ne zna. Nije se u njihovoj moći i Bog ti je tu pomogao. I svi sveci. A šta ne zna? Da će da preživiš. Kako može da ne zna? Pa ne znaju za nikog. Ni za koga. Možda se ne probudi iz anestezije. Šta je s tobom? Ti operacije shvataš olako, bre. Prođe operacije, super, ništa, ne može da ga probude. Ko Tijanu, sat vremena nisu mogli da je probude iz anestezije od slepog creva. Su počele one sestre se čupaju za kosu. I ja, malo li sam stresova imala, meni treba baš ovo. Sada mi pričaju za sekte, nego ne interesuje, lažu. To nije istina. To nije istina. Ja ni poligrafu ne verujem, iskreno ti znaš, džabe ide. Ja onda što si uvrtim u svoju glavu, niko ne može da mi izbije to iz glave. Niko. Isto tako i pogrešno ako nekog protumačim, neko da ga okrene u mojim očima ne može. Ne može. Ako nekog ne volim iz nekog razloga, ne volim ga i to je. Ako nekog zavolim,